Evo moj brat Gogi i ja, srećan nam put, neko do Leštana, neko do aerodroma i tako dalje. Rešili smo malo da se ovde okupimo, do duše hladno, ali brate Gogi, malo da razvrdamo prstiće, a? On mi uvek kaže da sam ja neki Amza, vamo, tamo, ja sam malo skroman i mislim da liči da je Amza učio od mene, a? Ajde, vidite, šalim se, nadam. Ajde, Beki.
Bravo, bata Beki, bravo. Pa imaš što da izjaviš za kraj? Brate. Ovaj snimak posvećujem mom bratu Amzi Tairovu. On zna sve. Hvala ti, brate, za sve što si me naučio. Eto, skromno. Veliki pozdrav za Amzu, našeg brata i kolegu i drugara. Tako je.